gledaoci, dragi fanovi, svi ljudi koji me pratite i vi koji me ne pratite. Dužan sam da vam objasnim nekoliko stvari u vezi skorašnjih događaja na temu Novak Đoković, Lepomir Bakić. Prvo i pre svega želim da kažem da je sve što sam napisao izvučeno iz konteksta, kao što obično to novinari rade, jer sam ja ozloglašen i večiti negativac u medijima od skora, tačnije od pre godinu dana, kako sam se drznuo da kažem nešto protiv sistema države i policije. Tada sam izjavio da je pola srpske policije fizički nesposobno i za toga dan danas stojim. Još uvek sam u procesu suđenja za to. Oni su meni zbog toga dali otkaz, ali taj predmet je na Višem sudu u Beogradu i na Ustavnom sudu, a Bože moj, kako vidim i kako stvari stoje, to će završiti do Strasbura, jer pravde u Srbiji za ljude koji su sprotive sistemu ne postoji. Svi koji su odkusili moju muku znaju o čemu pričam, ali to nije tema. Tema je moj pogled i osvrt na olimpijske igre i Novaka Đokovića i doping sredstva u sportu. Kao prvo, da uputim ljude koji me prate i koji me ne prate posebno, a i novinare ove neuki i neobrazovane koji pišu o meni i nazivaju me bivšim farmerom. Gospodo draga, pred vama nije bivši farmer. Pred vama je Lepomir Bakić, školovani oficir policije koji ima 8 godina završenih policijskih škola, samim tim i Policijsku akademiju. Pored toga, petostruki državni šampion Republike Srbije, balkanski šampion i vice šampion, pobednik Evropskog kupa u Holandiji, Ironman, mister univerzuma iz Italije, dvostruki vice šampion najprestižnijeg takmičenja na svetu, Arnold Classic, u jednom od najekstremnijih i najtežih požrtvovanih sportova koji se zove bodybuilding. Bodybuilding kao sport je vama nepoznat, odnosno nama, Srbima i Balkanu, gde još uvek vladaju tabu teme vezane za taj sport. Ali kroz par godina doći će i ono što je trend u svetu i Americi, a to je bodybuilding i fitness i kod nas. Zaista nemam ništa protiv nijednog sportiste. Sve moje reči nisu bile uporene protiv Novaka Đokovića, šta više, ja se tom čovjeku divim. On je za mene najveći sportista ikada koga je naša zemlja imala. I ja bi prvi mu poljubio ruku. Međutim, nepravda me boli. Nepravda od strane sistema, nepravda od strane države, nepravda od strane medija, koji zastupaju samo ljude koji imaju novca, koji imaju para, samo njima pišu dobro. Jer, Bože moj, ne smiju da napišu ništa loše. Pa Novak Đoković da napišu nešto loše, da ih tuži, uzeo bi im sve i zatvorio bi im list za jedan dan. Zatim, nepravda me boli i ja se ovde borim zajedno sa tobom koji ovo gledaš, ako si sportista ili treneraš bilo koji drugi sport, i za tebe, i za MMA, i za judo, i za karate, i za taekwondo, i za boćanje, i za stoni tenis, i za vaterpoliste, i za rukometašice, i za sve sportiste koji zaslužuju imalo pažnje, koji zaslužuju imalo ponosa, imalo časti. Svaka čast Novaku Đokoviću i njegovim medaljama i peharima, ali me zaista nije briga da li je došao u Sveti Stefan i da li mu je sin bljucnuo. I ne zanima me. Ali to prodaje priču. Mi smo obolela nacije, ja sam to davno rekao.
Ja ne tražim da me volite, ali vi vređate, vi psujete, vi pljujete. Toliko ste ogorčeni, toliko ste mizerni i jadni u vašim životima, pa pljujete druge. Izgleda da vreme Koloseuma i rimskih igara još uvijek nije prošlo u Srbiji. Kad ono jedan dole gubi i viče i molim te nemoj da me ubiješ. Cela hala skače i viče ubi. Tako za mene. Svi ste me razapeli na krst. Mene je samo zabolelo što dana kada sam ja kao jedini predstavnik Srbije bio i donao medalju sa najprestižnijeg svetskog takmičenja gdje sam pobedio 26 konkurenata u svojoj kategoriji i nepravedno bio drugi, oštećen vidno, zaplakao od emocije koje su me ponele i obratio se naciji, da to nisam uradio, niko taj rezultat ne bi prenao, jer ih ne zanima, jer nema para, jer ne znam, mrze me, ne znam šta da kažem, nije ni bitno, uglavnom, tada je udarna vest u Srbiji bila da je umro Ekrem Jevrić. Pa vi vidite koliko sam ja ogorčen i zašto sam javno napisao. I zašto kada Lepomir Bakić pusti suzu, komentari idu na medijima cmizdra, pizda i to je sramota. A kad Novak Đoković pusti suzu, onda je to patriotizam. Pa gde je tu ravnopravnost? Gde je tu pravda? Kako vas bre više nije sramota i dokle mislite da delite ljude na one koji imaju para i one koji nemaju para? Zašto nečiji sin može da ubije devojku a da ne odgovara? Zašto nečija žena može da ubije dečka i da ne odgovara? Zašto nečiji brat može da puca i viče na policiju i da ne odgovara i da se bije s policijom? Zašto? Jer imate para. Ja se tebi obraćam, pošteni radni, časni Srbine, radnička klaso. Ti koji si, kao i ja i kao i većina nas, rob ovog sistema i ovog društva. Ti koji patiš, ti koji gledaš šta imaš u frižideru da jedeš. Ti koji za 30.000 dinara trnčiš svaki dan po ovom suncu, kopaš, radiš, grebeš da bi ishranio porodicu. Nemoj da gledaš šta radim ja, šta radi Novak Đoković. Nemoj da ti spinuju i plasiraju priče mediji i ljudi koji žele da ti isperu mozak, da ti skrenu probleme, brige, da ti skrenu razmišljenje sa realnih problema i briga. Da li ti je dete narkoman, da li ti je čerka kurva. Nemoj kad uđeš u kuću, a u frižideru imaš samo jednu paštetu da pita šta je uradio Novak Đoković. Znaš li koliko Novaka Đokovića boli ona stvar za tebe? On se brčka u Monaku, druže moj. Svaka čast njemu, sam je to zaradio. Ali nije počeo od nule kao ja. Nije došao kao izbjeglica iz rata kao ja. Nego su tata i mama plaćali trenere i gurali ga. Mene niko nije gurao. Zašto bi Novak Đoković ili bilo koji drugi sportista, ili Ivana Španović, ili ne znam bilo ko, bio bolji od bilo kog drugog sportiste koji je šampion u svom sportu, u svojoj kategoriji? Zašto? Zašto i oni ne zaslužuju jedno mesto pod ovim suncem? Da se čuje njihovo ime. Ko je znao za Milicu Mandić dok nije osvojila olimpijske igre i medalju? Niko, sad je kao dižu i nju u nebesa. Zašto smo takav propao narod i zemlja? Zašto ne cenimo svoje? Zašto svi želimo da odemo iz ove proklete Srbije? Zato što su dvostruki aršini. Budeš li razmišljao svojom glavom i usuprostaviš li se sistemu, usuprostaviš li se nekim normama koje su unapred određeni i predodređene. Zar ne vidite da svi isto pišu? Zar ne vidite da ne postoji bipolarnost? Svi jedan od drugog uzimaju, prepisuju tekstove i kad je jedan negativac, onda ga svi proglase negativnim. A niko neće da sagleda suštinu. Pola mog teksta nisu preneli u celosti. Koliko mi se ljudi javilo i podržava me. I kaže da je komentarisalo da im komentari nisu objavljeni.
Znate li da pola Srbije misli ovo što ja kažem? Pola Srbije misli da je Novak Đoković, kad igra za svoj džep i za sebe, daje sve od sebe i umire na terenu. A kad igra za Srbiju, baš ga briga. Pola Srbije misli da Novak Đoković nije teo da ide dalje namerno, da bi izbjegao velike doping kontrole koje su sada strašno pojačane. Ja neću da optužim ni njega ni nikoga da koristi doping. Svi smo mi nevini dok se ne dokaže suprotno. Ali ću da vam kažem da vrhunski sport danas ne postoji bez upotrebe određenih medikamenita. Setimo se Rađena, setimo se Troickog, setimo se Topića, evo uzmemo opet tenis i tu Šarapovu. Ne mora da znači što Bakić ima mišiće da je dopingovan. I da vi mislite da je to odmah doping i hemija. A također, ne mora da znači da onaj ko igra tenis i žgoljav je, i mršav je, i liči na kesu, ne uzima hemiju. Postoji hemija za različite stvari. Šahisti za koncentraciju, streljaštvo za smirenje, bodybuilderi za masu, teniseri za izdržljivost, fudbaleri također. Postoje stvari koje se ne detektuju još uvek na doping testu. Postoji krvni doping, postoji genetski doping. Ljudi, edukujte se pre nego što osudite mene. Ja sam samo hteo da vam otvorim oči, da tabu gluten temu više ne spominjemo kao gluten. Molim vas, svi se mi trudimo i radimo, svi se mi borimo i smatram da svaki šampion je prolio mnogo znoja, mnogo truda i da ni jedan šampion iz bilo kog drugog sporta ne može biti manje zastupljen i manje vredan od onoga koji je teniser ili fudbaler. Ako neko misli drugačije, ok, ja razumem da para vrti gde burgija neće, ja razumem da deca žele i trebaju da se ugledaju na Novaka Đokovića, ne na mene, jer će imati love, ko što ja nemam. Ja razumem roditelje da žele da žive onako kako nisu mogli oni da žive kad su bili mladi, da tako žele deca da im žive. Sve ja to razumem, ali ne ide to baš tako. Velika čast mi je ukazana da ja ovo vama kažem, jer ja nemam razloga da vas lažem. Iza mene ne stoji ni jedna politička partija, niti organizacija. Ja ništa ne moram da izmišljam. Ja ne moram da vam se smeškam ako mi se ne smeje. Ja vam govorim iz čistog srca. Loše ste prezentovali da ja želim sebe da poredim sa Đokovićem. Ne mogu po parama da poredim, ne mogu po titulama. Ali mogu da poredim da je on šampion sveta u tenisu, a ja u bodybuildingu. Zašto ne bi mogao? Da li on možda više znoje uložio i truda dao nego što sam ja za ovih 10 godina? Koliko sam tona tereta prolio i prevrnuo i litre znoja izbacio? Koliko sam dijeta držao? Samo mi je žalosno što pojedini ljudi iz drugih sportova kojima se obraćam i koje branim na ovaj način i borim se za njihovo ja, ne shvataju šta sam hteo da kažem. Ja se zaista ovom prilikom izvinjavam ako sam nekoga uvredio. Nije mi bila namera. Moja jedina namera je stanje svesti, stanje uma, da nekako doprem do vas. Ali razumem, ja sam vam rekao surovu istinu tako brzo koju ne možete svariti. Jer vas 5-10 godina nazad pumpaju mediji jednim te istim pričama. Kažu, ja sam ušao u farmu, ja nisam ovo, ja nisam ono, ja, eto, nisam sportista, ja sam reality zvezda i tako dalje. Pa da vam kažem pravo, nikada ja ne bi ušao u tu farmu, da ja na jednom mom turniru ili meču mogu da dođem i zaradim milion. Ne da bi dao 700.000 za obnovu Obrenovca, već bi dao ceo milion. Svima bi dao da imam.
Razumete, u tome je poenta. A tamo sam ušao da pokažem nešto narodu, ali je nemoguće pokazati to narodu, jer kreiraju sliku, jer je sve namešteno kao jedan film, jer je to pozorišna predstava. Pa jesu vam plasirali priču preko medije i novina o onom kriminalcu da je heroj nacije isto. Kad sam ja izašao posle 2 meseca, okrenuli su priču da je bitanga i ološ i propalitet. I na kraju je tako i završio. Zašto? Pitate se zašto? Nije više odgovarao. Ispušili su ga i bacili kao pikavac. Ishvatili su što je Bakić govorio. Ne kažem da će za 2-3 meseca shvatiti šta je Bakić govorio, ali za 2-3 godine hoće. Ne želim opet nikome zlo, niti bi bio srećan kada bi neko pao na doping testu, kao što su se sladili mnogi, kad sam ja bio pao. Ja samo želim da kažem, nemojte suditi ljudima na osnovu medija. Nemojte verovati slepo u ono sve što vam se servira. Uđite u dubinu i srž problema. Ja znam da pola Srbije misli ovo što ja kažem, ali ne sme da kaže. Plaše se obmazde, plaše se linča, plaše se progona, plaše se da se ne zamere. Ali Srbine, ti koji si van ovog grada, smrdljivog Beograda, ti koji si u Vranju, u Leskovcu, u Kraljevu, u Kragujevcu, Srbine, to je Srbija sve, nije samo Beograd. Ovde su Kevići, ovde imaju pare, njima je lako. Ima nekolicina u tim prigradskim naseljima koje jedva s krajem sastavljaju. Bori se za sebe, za svoju porodicu. Pusti ti šta kaže Bakić i šta radi Novak Đoković. Gledaj sebe, gledaj da pomogneš svojoj deci, gledaj da učiniš nešto da ti sutra bude bolje. Jer niko drugi neće ako ti to ne uradiš. Oni će da laju, njima je to posao. Svim tim medijskim kućama koje drži jedna medijska kuća, sedište je u Nemačkoj i Americi. Sve to po diktatu neko piše. Sve je to novi svetski poredak. A ti vidi gde si ti u celoj toj priči. Da li si rob spuštene glave koji radi 7 sati za 30.000 dinara, koji godišnje ne zaradi 2-3 hiljade evra, dok tvoj Novak Đoković zarađuje 27 miliona. Ja nisam ljubomoran. Ja bih volao svi ti da imamo, svi mi da imamo po 27 miliona. Ali nije fair. Ali ja opet ne mogu da promenim sam sistem. Ali ja tu ne mogu ništa. Ja samo mogu da kažem da mnogo grešite. Da niste u pravu. Da niste razumeli moju poruku. Da ništa loše nisam imao da kažem. Samo sam hteo istinu da vam kažem. A i Ustav Republike Srbije mi garantuje pravo na slobodu mišljenja i izražavanja. Zašto vređate? Zašto pljujete? Zašto ste bezobrazni? Zašto želite tuđu bol i patnju? Ja ničim ne želim. Ja samo tražim svoje mesto pod suncem, što želim i tebi i svakome. Svi želim da uspete i svi želim da budete Novak Đoković. Ali ne možete. Ne mogu ni ja. Ali kad bi drugačije razmišljali i ne bi stvarali tabu teme i ne bi dizali legende i mitove, pravili o nekim ljudima, možda bi mogli da podelimo to na ravne časti, da mnogo porodica živi normalno, a ne da grca u bedi. Moji ljudi, mene razapinju novine ko da sam ubio čoveka. Šta bi stvarno da sam ubio čoveka? Stavili bi me na Trg Republike da me gađaju kamenjem. Zašto? Jer mislim svojom glavom. Zašto? Jer imam uda da to kažem. Zašto? Jer sam se suprotstavio njima.
jer sam im ugrozio posao, pare, jer želim da vam otvorim oči, jer želim da budem iskren, jer želim da budem pošten i pravedan, jer želim da odbranim čast i ugled sebe i svoje porodice, a i svih vas kojima je muka više da gledate to što vidite i vi opet verujete njima. Novak Đoković treba da bude najveći sportista Srbije i simbol Srbije i najbolji ambasador Srbije i nek ostane. Ali što je mnogo, mnogo je preterali ste ovog puta. Zaista, smatram da Srbije ima mnogo čega i mnogo čime da se ponosi i istoriju dugu 8 vekovima, vekova unazad, da nije ovo Djokoland, jer Djokoland je u Monaku, tamo gde su mu pare i tamo kome plaća porez, a ne ovde, već znate koliko duguju vaših para, državnih para, para poreznih obveznika koji vi plaćate. Ali oni ne moraju, jel tako, oni su povlašćeni. Đokovići ne moraju da plate to. Što bi platili? Ali ti moraš, Srbine. Ti koji imaš jednu šupicu, ako ne platiš, doće komunala za te, da te razapne. I ti, ženo koja prodaješ Bostan na ulici Lubenice, ti ako ne platiš tezgu, tebe će da hapse. Ali neće onoga što diluje za, da ne kažem, vlast. A vi znate kako to ide sve. A ako ne znate, počnite od sada razmišljati. Ja vas srdačno pozdravljam iz mog skromnog stana. Ja, izbjeglica s Kosova, koji imam brata, dva, jednog sina i oca koji je bio u svim ratovima braneći boje Srbije. I ja, koji sam na svim takmičenjima predstavljao ponosnu Srbiju, a od Srbije dobio, evo vidite sami šta. Hvala. Ali ničija nije gorela do gore. Jednog dana će se sve okrenuti. Do tog dana samo treba izdržati. Mnogi će pokušati da vas slome. Ne dozvolite im to. Voli vas vaš Lepomir Bakić. Pa vi mene ne morate.